Pored toga ima sada jedna novina koja je ove godine uvedena, to je taj takozvani evropski izveštaj o saobraćajnoj nezgodi. To svaka osiguravajuća kuća daje u dva primerka svojim komitentima. Ukoliko je saobraćajna nezgoda sa manjom štetom, okvirni iznos je oko 300 do 400 evra, onda u tom slučaju nije potrebno da se zove policija na uviđaj, znači postupak je pojednostavljen, to su, ajde da ako kažemo, manja kvrckanja na koja se dogode ili ovde ili u inostranstvu, i tada oba učesnika u saobraćaju treba to da popunjavaju.